Mališani i Šida zajedno sa decom iz prihvatnih centara Principovac i Moto Hotel Adaševci priredili su juče pravu cirkusku predstavu. Uz pomoć pravih cirkuskih majstora iz Ciriha tokom 5 dana, deca su vredno radila po grupama i savladavala poznate cirkuske veštine u skladu sa svojim interesovanjima. Vi ste sve vreme ovih radionica boravili ovde sa decom, pomagali čak i u prevođenju. Kakvi su vaši utisci o Šidu, o deci, o roditeljima? Pa meni je jako drago. Prvo kada sam došla bilo mi je jako tužno i teško da je jedan grad koji je jako lep i zanimljiv i pun divnih ljudi, nekako dosta je kuća na prodaju, ulice su popodne skoro prazne i meni je stvarno bilo teško da se oduprem tom prvom nekom utisku. Međutim, kroz razgovor sa ovim roditeljima koji dovode decu, videla sam da su to stvarno divni ljudi koji vaspitavaju njih na jedan način koji je neverovatan, prosto da posmatraju svet otvorenog srca i da traže izazove, da traže nešto novo. Ovde mi je stvarno bilo prelepo i svi su nas tako lepo dočekali da čak i ovi ljudi koji su došli iz Ciriha, negde to im je glavni utisak o Šidu, da su dočekani jako lepo, da su svi jako dobri domaćini ovde, od ustanove Partizan preko meštana, svi su ih baš lepo dočekali i pomogli im šta god su mogli. Kako su se deca međusobno sporazumevala i da li je bilo druženje? U početku je bilo jako zanimljivo gledati ih kako pokušavaju da se sporazumeju, neki ne pričaju isti jezik. Tu je čak i nekoliko dece koja žive u inostranstvu, ali su na letnjem raspustu kod bake i dede. I onda su oni svi zajedno nekako kroz ove veštine uspeli da pronađu zajednički jezik, da pomažu jedni drugima, da pridržavaju jedni druge, da ne padnu, da aplaudiraju jedni drugima i to je stvarno bilo lepo videti. U organizaciji celokupnog programa zajedno su učestvovali Inicijativa za razvoj saradnju, Centar za razvoj Srema i opština Šid, a pomogli su je i volonteri iz organizacije SOS Dečija sela i Crvenog krsta Šid. Cilj je zaista postignut, ova radionica koja su trajale 5 dana, danas 6. dan generalna proba i završna predstava, sve je prošlo savršeno. Prvog dana deca zaista ništa nisu znala o tome. Za 6 dana su se uvežbali, danas su bili fenomenalni na ovoj predstavi. Cilj je bio da se što više njih okupe i da nauče nešto o tome, neku raznolikost da spoznaju, tako da je zaista cilj je ostvaren. Mnogo roditelja je bilo, mnogo publike, zaista smo zadovoljni i decom i odzivom koji je bio. Publika je bila jako dobro raspoložena tokom cirkuske predstave i bogato nagrađivala sve učesnike aplauzom, a prave ovacije izazvale su tačke na trapezu. Bilo je lepo videti nasmejana lica mališana i njihovih roditelja, dok su zadivljeno gledali šta su njihova deca savladala za vrlo kratko vreme. Mi smo pitali decu kako im je bilo na radionicama, šta su naučili i da li su rado dolazili. Bilo mi je lepo i naučila sam svašta i razne trikove i onako zadovoljna sam. Da li si rado dolazila na radionice? Da. U radionici sam naučio da žongliram i naučio sam mnoge razne veštine. Moj učitelj koji nas je podučavao me naučio da bolje vozim bicikle na jedan točak, to je monocikl i to je uglavnom to što je. Jesi rado dolazio na ove radionice? Svaki dan sam dolazio i uvek sam bio srećan kad sam dolazio. Jesi malo vežbao i kod kuće? Jesam, nastavnika mi je poklonio loptice koje je napravio da bi vežbale, da bi bile što bolje kad nastupamo. I onda sigurno nisi bio na tabletu i na telefonu? Ne, nisam, nego sam vežbao ovih par dana da bi bio što bolje na nastup. Naučila sam magiju. Ti se to sviđa? Da. Bilo mi je zabavno i bilo mi je onako baš lijepo da naučim nešto novo i eto. U kojoj si ti grupi? Ja sam žonglirala. Jesi sve savladala? Jesam, da, i onako imam i kod kuće nešto od tih loptica i on je nama napravio neke loptice, tako da smo vežbali kod kuće i eto, svidalo mi se ovo što smo danas izveli, baš mi je bilo zabavno i zanimljivo i lijepo. Svaka izvedena tačka dobijala je posebnu dramatiku muzičkom pratnjom koju su izveli članovi Lollipop cirkusa iz Švajcarske. Najviše simpatija među publikom i verovatno najveći aplauz izazvala je mala Nera iz Ciriha, najmlađa učesnica cirkuske predstave.